se sad žali posle svega ovoga. Ali koji je rezultat u Manchesteru? Ne znam, 4-0. 4-0? Pa ovaj, sigurno da jeste. Opet, da kažem, tih nekoliko minuta ovako nas je obojilo od ovog slobodno da kažem fenomenalne polusezone, ali opet mi smo radili danas što je bilo za nas, odigrali dobro na utakmicu od prvog minuta, bili smo svesni da je stana, da kažem, na ritma, onako, da kažem, obavezno bila da igrala na utakmicu i ovaj, mi smo to od prvog minuta iskoristili i želili smo što pre da prokrenemo, ne znam, pokrenemo utakmicu u naš smer i posle sve bilo lakše, ali mislim da smo držali dobar ritam svih 90 minuta, trudili se i zasluženo. Trener se brinuo pre utakmice, mislio da nemate dovoljno fizičke snage. Postoje se da nije baš tako. Dobro, kada malo pogledamo u prošlosti i analiziramo sve velike utakmice koje smo igrali, mislim da su one izvukle najbolje od nas. I to treba da nekako prebacimo i na ove, da kažem, bilo manje utakmice i da i njih shvatamo toliko ozbiljno i da menjamo prvu minutu kao što radimo u velikim utakmicama i to je ono što treba da radimo od proleća i u prvenstvu, da nemamo imali problema i mislim da će biti mnogo. Publika je znala da ceni, ovo baš je onako vas ispratila i aplauzima i... Pa jeste, s obzirom da je koji 12. decembar, da je temperatura dosta niska, svi smo zadovoljni što je bilo prilično popunjena i što su došli u velikom broju. Nadam se da su uživali, da su imali šta da vide i to je to. Još potrebno se da odradimo na ovaj isti način, ovako ozbiljno i da zaslužimo. Hvala, Doki. Hvala. Doki!